Bože, Bog rode srpskih pravoslavnih, evo da vidite šta mi pijemo, a šta piju političari. Minakva pomešana sa stepom, znači cena sve zajedno 80 dinara ili 85 dinara i eto. Dok političari piju Dom Perignon i te take stvari o trošku naroda, mi pijemo minakvu pomešanu sa stepom u kesici. Lepo, ali šta ćete, kad nema druge opcije i ovo je dobro. Bože Bog, braću i sestre, rode srpski pravoslavni. Eto. Srećemo se i tako svaki dan na ulici. Pozdravljam vas sve koji pratite. Pomože Bog, rode srpski pravoslavni. Ponekad i svi mi koji smatramo da smo u srcu i duši pravoslavci, svetoslavci, padamo na neke svakodnevne izazove kroz koje bi trebali da postanemo bolji. Mi se stalno vraćamo na početak, što se može reći da nismo i blizu dobrote ni savršenstva. Ali kao što je sigurno, jeste jedino sigurno da ćemo biti na pravoslavnom svetosavskom putu uvek. Trudit ćemo se da uvek iz tih padova izvučemo neke pouke, da nam se to ne bi ponavljalo. Naravno, bez Božje pomoći ništa toga ne bi bilo moguće.